Evo nas danas je 16. maj, to jest već je veče, po beogradskom vremenu malo pre 9 sati, uveče, aj malo je vreme da rezimiramo što se dešava u Ukrajini ovih dana, mnogo toga se dešava, od najavljene kontraofanzive do nečega što je ličilo nekima na početak kontraofanzive, ubacivanje u igru ovih novih britanskih krstarećih raketa, granatiranje Luganska, pa onda naši, što bi se reklo, krenuli u jednu žešću, malu akciju. Videli smo poslednjih par dana i ove snimke, ovih eksplozije, pogotovo u Hmeljnickom. Tako je. I jednostavno, puno toga se dešava, izgleda da oživalo je sve sada ratište i dodatno u odnosu na to što je bilo. Mislim što je očekivano, jer dolazi bolje vreme. Ovi zapadni saveznici ukrajinski, to je, nisu oni saveznici, oni su njihovi sponzori, oni su njihovi mentori, gazde. Mislim da oni zahtevaju neku akciju, neku kontraofanzivu, kako oni to nazivaju. I deluje kao da ih guraju nešto na što ovi nisu spremni, ali tu, oni se tu na kraju ne pitaju, nego oni koji daju pare i koji su u stvari ovaj rat započeli. Pa evo, ajde krenemo od početka. Kako sve to izgleda? Ima li kontraofanzive, nema li, u stvari ko je krenuo u kontraofanzivu? Oko Bahmuta smo čuli razne stvari, od Prigožina. Prigožin kaže jedno, što više kuka, to izgleda više Wagner napreduje u ovome. To je ono što smo, da, tako je. A mi tako koristim priliku da pozdravimo sve naše gledaoce, pratioce i da ih pozovemo da zaprate. Vidjeli smo da malo imamo neko gušenje kanala i tako dalje, ali svakako narod sve više prati naš kanal i mislim da imaju određenu privilegiju da čuju od ljudi koji znaju o čemu govore i koji su dobro informisani na razne teme i mogu da čuju kod nas, što kažu, ekskluzivno, malte ne kao u aktuelnostima. Znači, situacija je sledeća. Dakle, mi smo prošli put sa tobom pričali oko Bahmuta, oko te operacije kontraofanzive i tako dalje. Međutim, ono što si ti dobro primetio i što drugi nisu primetili, a ja sam to primetio i malo si me iznenadio sada, jer uvijek je Ukrajina bila ta koja je bila inicijator svih dešavanja, operacija, granatiranja, raketiranja, ubijanja, terorizma, znači sve ono što se dešava, oni su ti koji su inicijatori i samo dobijaju dozvole za nešto, manje ili više od Amerike, od njihove službe i tako dalje. I to je tako bilo uvijek. I oni su nekada prevazilazili te dozvole koje su dobijali od Zapada i ulazili su, što kažu, iza nekih crvenih linija koje su oni sami faktički prevazilazili. E, šta sad imamo? Imamo sada situaciju, kao što ti je sada primeti, i to je nešto što sam ja apsolutno sada siguran, da je Ukrajina prvi put od početka ovog sukoba u situaciji da ona nešto neće što Zapad hoće. Znači, jasno je apsolutno da je kontraofanziva, koliko se ona najavljivala, koliko je uloženo u to snage, energije kao sa ukrajinske strane, a i sa zapadne naravno, koliko je tu pripremano medijski da se to sve odradi, pripremi, vidimo koliko Zelenski se bavi time, putuje i tako dalje, i očekivali smo to u januaru, u februaru, kad smrzne zemlja, onda smo doživjeli da je zemlja smrzla, pa se ona brzo odmrzla i tako dalje, pa onda blato i tako dalje. Međutim, ja sam rekao nekoliko stvari koje su se dogodile. Prvo, naravno da je Rusija odigrala ključnu ulogu time što je ona faktički rasturala tu snagu ili tu pesnicu kontraofanzive koja je bila taman se ona spremi i Rusi nađu način kako će da sruše tu udarnu pesnicu. Tako se i sada dogodilo. Da ne pričam, da se ne vraćamo sve ono što je bilo zimus, ono što se sada dešava, kažem, ono što je preokrenulo opet tu neku odluku o kontraofanzivi, jesu ove plivajuće rakete, odnosno bombe, avionske bombe koje su Rusi sada počeli da koriste. Hvala Bogu, oni tih bombi imaju jako puno, to su inače bombe koje su upravljene u sovjetsko vreme i u vreme Rusije, ali su
oni smislili da su na te bombe faktički samo prikačili krila, prikačili motor i sad ona leti 40, 50 do 70 metara. A što je, recimo... Kilometara. Izvinjavam se, da. Što je za ukrajinsku stranu izuzetno je izazvalo problem, jer oni nemaju sistem koji može to da spreči. Oni su mogli to da sprečavaju PVO sistemima, ali onda ruska avijacija ulazi u njihovu zonu dejstva i naravno može da bude srušena. Tako da oni sada faktički ne rizikuju, a uništavaju udarne te njihove pesice koje se spremaju na različitim ovim zonama, odnosno područja fronta. I šta imamo sada? Imamo tu situaciju da se Ukrajina toliko tobož sprema, toliko naoružanja je dobila i naravno da je to neki kejs koji su oni morali da iskoristi, jer je Zapad taj koji je uložio ogromne pare i sad oni trebaju da se nekako opravdaju, medijski pripremaju taj kontranapad već mjesecima. Oni su maltene već ono pobednici, to je maltene završena stvar, kako oni govore u svojim medijima, a Ukrajinci nikako da krenu. I kažem, prvi put je ovo da upravo Ukrajina, po meni, ne sme da krene u tu kontraofanzivu u tom smislu kako je ona očekivana. I zbog toga su se pojavile ove neke priče Zelenskog koje se objavljuju u zapadnim medijima kao nemojte očekivati da će od ove ofanzive baš od jedan puta da bude sve, nego to može da bude mnogo nekih kaskada i tako dalje i tako dalje. Dakle, oni pripremaju javnost ka tome. Ono što se dogodilo pre nekoliko dana oko Bahmuta jeste, stvarno su korespondenti ruski počeli da objavljivaju da po svim priznacima to jeste početak te kontraofanzive. I ona je stvarno bila, vidjeli smo da su bile različite informacije, da su te falange bile negdje kao probijene i sada postoji ta informacija, ali očigledno da je ruska vojska uspjela da zašije te breši koje su postojale i oni su time očigledno nivelirali to. Mada ukrajinska strana i dalje tvrdi da su oni zauzeli ne znam koliko kilometara oko Bahmuta i tako dalje. Apsolutno je jasno i ono što govore i vojni eksperti ruski da može se smatrati da ta kontraofanziva jeste započeta. Samo ona nije započeta u tom kontekstu kako se to očekivalo, nego upravo tim metodama, probama da se nađe ta brež, da se nađe znači to slabo mesto gdje bi oni izvršili taj manevar i gdje bi možda odvukli određene ruske snage da bi udarili na neko sasvim drugo, verovatno ovo Zaporoško Melitopoljski pravac tamo prema Krimu. Ipak je to najveći strateški onako položaj. I šta se promijenilo ovih dana? Promenilo se to da su stigle te rakete, video si, oni su objavili kad su te rakete već bile tamo. I ja sam to ranije govorio, sjećaš još o aktualnostima, oni govore nešto će stići, doći će za 2-3 mjeseca, u stvari ono je već tamo. I to Zapad često radi, znaš. Da. Oni navodno najavljuju, a u stvari to je već doneto, dato i to je već u pripremi. I isto su to uradili sada. I onda su naravno sa ovim raketama, britanskim raketama, ovim krstarećim, ovim Storm Shadow. Bravo. Oni su sad im počeli da udaraju i ono što je najstrašnije, oni su udarali u Lugansk. Znači, oni su, te su rakete padale faktički na civilne objekte. Juče, prekuče su izginuli nekoliko ljudi. To je padalo u te kvartale, padalo je u neke škole i tako dalje. I tu je došlo naravno do ranjavanja običnih civila, tu nije bilo nekih vojnih baza, bar ne znamo mi, nije to nigdje u javnosti, a nisu čak ni Ukrajinci pokazali da je to bio neki vojni objekat, tako da oni koriste te rakete sada vrlo ozbiljno, vrlo intenzivno. E sad ono što je opet dobro u cijeloj toj priči jeste da su Rusi kako su objavili zvanično, a i onako što se nezvanično moglo čuti danas preko nekih kanala, da su oni stvarno juče uspjeli 6 ili 7 tih raketa da obore i to je recimo mnogo dobra stvar, jer oni su HIMARS uspjeli da savladaju i da neutrališu, i ako uspeju sada ove rakete da neutrališu, onda će to da bude naravno za rusku stranu izuzetno dobro, a bit će naravno i zbog civila, jer nije stvar samo u vojsci, nego u civilima koji najviše ginu. Da, pa sad ovako, Britanci očigledna je stvar. Britanci žele eskalaciju po svaku cenu, s tim što naravno, oni u stvari žele, kao što su radili u Prvom svjetskom ratu i u Drugom svjetskom ratu, da uvuku Amerikance u rat, ovog puta protiv Rusa. Oni znači, daju to rakete dugog dometa,
To ide, ove koji su dobili Ukrajinci verovatno imaju do 300 km domet. Ali to je, to je ozbiljno, to već udara na Krim, to već menja strategiju tog, te linije, frontalne linije prema Krimu, gde Ukrajinci mogu da deluju sada i pokrivaju mnogo veći prostor. Mogu, da, ali zanimljivo je da oni to koriste, u početku koriste više, to je za terorističke napade na civilno stanovništvo i civilne ciljeve. I to jasno pokazuje da je njihov, u stvari, glavni cilj da isprovociraju reakciju i eskalaciju, da je to njihov glavni cilj. Kao što im je bilo bitno da isporuče ovu municiju sa osiromašenim uranijumom, to ćemo da pomenemo. Znači, Britanci su ovde glavni, kao što jesu od početka, kao što su bili i kad su huškali na rat protiv nas. I to je sada glavna ovde britanska uloga i naravno videli smo šta se desilo u Lugansku, tamo su znači stradali civili, uključujući stradao je jedan tvoj prijatelj, general, srećom nije ubijen, ali evo da ja ne pričam o tome, nego reci baš ti gledaocima. To je interesantno. Prvo, naravno, ranjeni su tamo ljudi, a ranjeni inače poslanik državne dume, Viktor Vodolacki, general Viktor Vodolacki, to je inače moj dugogodišnji prijatelj preko 20 godina i on je, ako si gledao onu emisiju, to je ono nedavno kad sam govorio da su ti donski kozaci govorili da su izučavali da imaju 90% naše genetike, i on je taj koji je to meni govorio i on je taj koji srpski narod smatra za svoj narod, genetski najbliži narod, i tako da to je čovek koji ima visok utica, on je inače i vrhovni ataman svih kozaka Rusije i u inostranstvu. Ja sam u svoje vreme, ba i sada sam donekle njegov predstavnik u tom smislu, i on je neko ko je godinama delovao, i on je bio i u Ukrajini, on je bio, pošto je Donjec, Donbas, to je sve taj, kako bih rekao, donskih kozaka regioni, i on je uvijek bio tu, pošto je on inače takođe donski rodovoj kozak, i on je bio zadužen za mnoge procese i sada je takođe zadužen. U tom momentu kada se to dogodilo, on je bio, to jest rakete su već pogodile, i on je bio tu se održavao neki skup gde su oni humanitarnu pomoć delili i tako dalje. I on je faktički posle toga krenuo da vidi da se spašavaju ti ljudi, da li su zatrpani ili nisu i tako dalje. I onda kada je bio unutar te zgrade, onda je se nešto tamo srušilo, to mi je on objasnio kasnije, jer ja nisam u početku znao o čemu se radi. I onda je to sve palo i onda je to njega udrilo po glavi, po licu i tako dalje, tako da je on povređen bio. Ali na svu sreću kažem, to su lakše povrede, dobro je to sve prošlo, iako su ukrajinski mediji i njihove službe su objavili, prvo su objavili kako je on tamo likvidiran, pa su onda objavili kako je to sve namešteno, kako on nije ni povređen. Znači, takve kontradiktornosti sami sebi prave da je to neverovatno, ali kažem, na veliku sreću on je dobro prošao, on je već u Moskvi, on je, što kažu, već sanirao sve to, i meni je rekao da eto, pozdravim zabrinute braću Srbe, da je sve u redu i da je ovo samo početak, da će on biti taj koji će učestvovati i u svakoj pomoći koja bude potrebna nama, pošto on zna oko da imamo probleme sa šiptarima i tako dalje i tako dalje. Svaka mu čast, i stvarno, evo, želimo mu što brži oporavak potpuni. Hvala ti, prenećemo obavezno. Kažem, on prati, on voli Srbiju, i to je jedan od većih ljudi u državnoj sistemu vlasti koji podržava Srbiju uvek, i on ne sluša samo ono što im se servira sa medija ili što dođe odavde kao zvanična informacija. On uvek pita mene, konsultuje se kako ti misliš, kako ti gledaš ovu situaciju i tako dalje. Tako da čovjek stvarno realno, a on ima ogromnu, kažem, armiju, snagu iza sebe, koja njegovi su ljudi, njegovi su borci, između ostalog u Republici Srpskoj i u Višegradu 90-ih izginuli, ratovali, to su sve bili njegovi kozaci u to vreme, donski kozaci i tako dalje. Pa svaka čast, i to govori u stvari onaj ko želi da shvati, shvatiće da je ovo naš zajednički rat. Imamo zajedničke neprijatelje i napad na nas je u stvari bio početak napada na njih.
I kao što Jelena Guskova često ume da kaže da su Srbi pred stražu Rusije. I tako očigledno da je tako bilo i da je tako sad. I mislim da su oni svesni toga koliko narod u Srbiji njih podržava. Šta god političari pričali, šta god vlast pričala, da ogromna većina naroda se u Srbiji gleda, zna situaciju na ratištu i gleda sa pažnjom i zna se na čijoj strani. Da, i oni to stvarno, neverovatna je to podrška koliko oni to podržavaju. Nije to sad neki zbog nečeg kao što ovi narativi na to, kao to je neki interes, kakav on ima interes u tom. Oni se bore protiv ovog satanizma i kolektivnog zapada koji uništava sve one vrijednosti i tradiciju. I Rusija je jednostavno forpost, znači ona je jedina država koja se danas tome suprotstavlja. A mi kao ljudi koji imamo neke vrijednosti, imamo bogatu istoriju, imamo Srbi su kao narod jedan od najnapaćenijih naroda koji dobro znaju cijenu i slobode i cijenu tih vrednosti i tako dalje. Tako da u tom smislu oni nas podržavaju i naravno oni svaki put kad se nešto dogodi vezano za Kosovo, za dešavanja kod nas, kad je potrebna neka inicijativa, kad je potrebno da se neka naša delegacija tamo sačeka, da se organizuje sastanak sa nekim bitnim i tako dalje, uvijek je on tu i uvijek su oni otvoreni za svaki razgovor sa nama i podršku. Da, kako kažem da zna se na čijem smo mi strani, to podrazumava isto tako da, naravno, Srbi kao Srbi ne mogu da imaju ništa protiv ogromne većine Ukrajinaca, osim oni koji su postali bukvalno ustaše, konvertiti i koji su zaslepljeni mržnjom, nego se radi o tome, o vrednostima za koje se bore, o tome se radi. Znači, da li postoji mogućnost da Ukrajinci koji su u Ukrajini, bez obzira da li se osjećaju Rusima, da li se osjećaju Ukrajincima, da li govore ruski, da li oni koji govore ukrajinski, kad će oni da shvate, kad će doći do kritične mase da oni shvate zašto se oni u stvari bore. Ali ja sumnjam, kad bi njima bilo stvarno u svesti, da ih oni u stvari koriste kao topovsko meso za šta? Za ostvarivanje još većih profita bankara koji sada kupuju Ukrajinu dok se sve ovo dešava, njihovih oligarha, perverzije seksualne, da li se za LGBT, za to ginu? Znači, ja mislim da kad bi njima bilo dozvoljeno da samo razmotre zašto se to bore, za koje vrednosti, u šta ih bacaju klanicu, ja sumnjam, ja mislim da bi većina bila protiv ratovanja protiv Rusa. I meni pada na pamet još jedna stvar, pre nego što odgovoriš. To je pre prošle godine još, ja mislim još prošlog leta, rekao Arestović, dok je još bio savjetnik Zelenskog. A to je pre neko vreme još neko ponovio, sad nam osetim ko, otprilike kaže, pa ako nam Zapad ne pomogne dovoljno, kaže, ne isključujemo mogućnost da jednog dana jednostavno mi se pridružimo Rusima i zajedno otprilike pokorimo Evropu. Ja mislim da to čak nije ni nemoguće da se desi jednog dana. Šta ti misliš? Slažem se, naravno treba taj dan dočekati jer oni su sada stvorili jednu antirusiju. Evo Danilov je, to je ovaj sekretar za bezbednost, upravo pre nekoliko dana priznao da su oni znali da će biti sukob, da su oni spremali i da je njima bio cilj da u stvari te ljude koji su podržavali Rusiju preokrenu protiv Rusije. I da je jedini način bio da se upravo Rusija uvuče u ovo, da je pokažu tom negativnom svjetlu i da kaže, evo vidite kako vi koji ste Rusiju u Ukrajini, u stvari vas sopstveni Rusi ubijaju i tako dalje. Znači oni su to svjesno uradili i uvukli su taj narod, ubacili su ga u tu, kako oni kažu, mesorupku, znači umešanje jeli mesa, dakle žrtve da budu od tog naroda i stvarno su dostigli veliki cilj. E sad, ima tu stvarno to što si sada rekao, ja sam razgovarao sa nekim ljudima koji su dolazili kod mene i sa kojima sam u kontaktu i kad im ja objašnjavam upravo ove dženderne tehnologije, tako da nazovemo, oni jednostavno ne veruju to,
Jer pazi, Ukrajinci su isto tradicionalna porodica. Oni su, jer ja dok sam tamo živeo, stvarno su to ljudi, ne razlikuje se od nas, ne razlikuje se od Rusa, znaš, to je stvarno, vrednosti su iste. To je stvarno jedna onako tradicionalna pravoslavna država gde se porodica ono stavlja u prvi plan, gde je škola, obrazovanje, sve u skladu sa tim. I onda oni ne mogu da shvate, oni kažu ne, ne, to ti preuveličavaš, jer je to prosto nemoguće, to nikada kod nas neće biti. Ja kažem, vi, da li ste vi svjesni da to što vi sada radite, vi se upravo borite za to. Vi niste svjesni šta je to što vas čeka posle ovoga. Jer takozvana eurointegracija podrazumeva upravo sve to što će da uništi vaše društvo kao što pokušava da uništava naše, kao što je uništilo već u Evropi i tako dalje. Da nećete imati ovo što otimate crkvu, to vi mislite samo da vi otimate od Moskovskog patrijarhata, vi otimate od sebe, vi radite za nekoga ko želi da uništi tu crkvu, ko želi da nametne novu veru, ko želi da nametne nove vrednosti. I vi ste faktički žrtve svega toga. Ali je za sada skoro nemoguće to objasniti, oni jednostavno tako to ne gledaju, ali mislim kada prođe određeno vreme i kada se počne da odmotava sve to, vrlo moguće da će oni upravo shvatiti da je Rusija bila upravo ta koja je uspjela da sačuva nešto u čemu su oni živjeli jeli vekovima i zašto su se faktički i zalagali. E sad, ja razgovaram sada sa još nekim mojim prijateljima koji kažu, koji nisu kao ni za zapadne te vrednosti, ali ne shvataju da neće njih ni da pitaju. Njih neće ni da pitaju za to. Ja kažem, znate kako je Crna Gora ušla u NATO? Ko je pitao tamo narod, da li ona hoće ovako ili neće? On kaže, ne, mi koristimo sada NATO i Zapad samo da nam pobogne u borbi protiv Rusije. Ja rekao, to se vama samo čini, nego oni koriste vas i vaše meso da bi vi za njihove ciljeve u stvari ginuli, jer te vrednosti koje oni nameću cijelom svetu, oni su ih izmislili i oni ih smatraju za neku demokratiju, a vi to ne možete nikad shvatiti, niti ćete to moći da, jer kada otimate decu, kada vi ne možete da vaspitavate dete, ovo što se kod nas dogodilo, pa to je problem sistema, nije to problem samo pojedinca ili roditelja. Naravno, u nekim slučajima ovdje su i roditelji krivi, ali ne možeš ti da kazneš celu naciju zbog toga što je sistem vrednosti nakaradan i što naši roditelji ne mogu da vaspitavaju decu. Ja ti kažem, meni je sin, kad smo došli tu, kaže, znaš, ima tamo poštansko sanduče i to su nam dolazili i objašnjavali. Kaže, ako vas nešto roditelji tamo maltretiraju ili da vam nešto rade što smatra ne treba, vi samo kažete, napišite tu ceduljice, postavite tamo. I deca su naravno se čak i šalila, zloupotrebljavala to i tako dalje. Nisu svjesni sa kakvom se vatrom u stvari igrali. I onda, znači, ti si razdvojio tu decu od porodice. U školi, naravno, oni se ponašaju bahato, jer profesor, on daje neka znanja, ali on ne vaspitava, on ne može da utiče više na vaspitanje. Znači, njega društvene mreže, njega vaspitava to što je došlo, naravno, sa zapada, sve te igre, sve te vrednosti i tako dalje. Vidimo da sada imamo sve ono što je nešto nakarodno, amoralno, je postalo moralno i postalo nešto što dominira u našem društvu, bez obzira što smo mi sasvim drugo društvo. Mislim, ovo sam, malo sam se abstrakirao zbog Srbije, ali to je nešto što i njih čeka i to je nešto što su Rusi shvatili. I zato je Putin 100 puta rekao, u Rusiji će se uvijek znati ko je tata i ko je mama i tako će pisati u svim dokumentima i neće moći nikakve parade i sve ostalo. Pritom da u Rusiji stvarno postoje ti pripadnici, ali oni ne dominiraju, oni jednostavno se ništa ne pitaju, oni žive u svojim životima, svojim kućama, neka rade šta hoće. Ali vi ne možete, kažnjiva je jednostavno sada ta ideologija i ona prosto je neprihvatljiva ne samo za Ruse, nego i za milione drugih koji su muslimani, koji su budisti, koji su drugih vjera, jer oni su također tradicionalisti i oni poštuju te porodične i tradicionalne vrijednosti. Da, pa evo Putin prođe nekoliko meseci pa onda nekom govori istakne kako on smatra da su oni svi jedan narod i dalje. I način na koji Rusi ratuju, evo pre jedno mesec dana Noam Chomsky javno rekao da Rusi ratuju nežnije mnogo nego što bi mogli. I vidimo, i ja mislim da ova teza da jednog dana može da se desi da Ukrajinci se priključe Rusima i da se okrenu protiv stvarnih zlotvora zajedničkog neprijatelja u stvari, da to još uvek se smatra kao nekom realnom opcijom,
Jel evo, gledao sam danas saopštenje. Danas je bilo žestoko raketiranje Kijeva. Uništenje sistema Patriot, o tome ćemo pričati, to je fenomenalno. Ali, dok kad su Rusi govorili o tome, oni su skretili pažnju na to kako nije bilo civilnih žrtava, gde su pogađali. Bar oni se trude da kažu da nije bilo civilnih žrtava, da je čak pala, ja mislim, jedna, da je palo nešto čak i u, ne mogu setim tačno šta, u zoološki vrt, ali da su sve životinje u redu. Znači, tačno se vidi i dalje da postoji briga da ne bude takozvane kolateralne štete koje Amerikancima uopšte ne smeta. I tu se vidi da oni još uvek gledaju da tretiraju, da razdvajaju narod od ovih zlotvora koji su zajahali narod, u tuđe ime upropaštavaju i Ukrajinu i Ukrajince. I mislim, to mi deluje kao nešto od čega Rusi nisu odustali i ja se nadam da će oni to na tome, da će da se pokaže da su bili u pravu. Jer ja se ne slažem sa onim tezama da treba da se napravi blitzkrieg. Prvo, Blitzkrieg bi bio strahovito razarajući, odneo bi mnogo civilnih žrtava i mislim da bi se tu pala bi krv, takva, toliko civila, da bi to možda zagarantovalo večno neprijateljstvo. Znači, jednostavno, mislim da je ovo optimalan način na koji se radi sada od strane Rusije, bez obzira na to što to traje mnogo duže nego što su mnogi priželjkivali. Jeste, da ne zaboravim, ostali smo dužni u tom kontekstu da kažem oko Hmeljnickog i oko Kijeva. Prvo, to oko Hmeljnickog, prvo treba da znamo da su pre nekoliko dana Rusi doživjeli onu katastrofu sa onih dva aviona, odnosno dva helikoptera koji su upali u zamku i koje su Ukrajinci uništili. I naravno da sam ja znao, kako sam ti govorio mnogo puta, da Rusi vole da serviraju na hladno. Znači, oni ne rade to na vruću glavu i ne vraćaju odmah, nego se to stabilizuje pa se onda izabere cilj. I tako su oni, u stvari nije to samo Hmeljnicki, nego oni su i Ternopolj gađali, ali u tom Hmeljnickom je, vidjeli su mnogi vjerovatno gledaoci da je to bila jedna eksplozija gdje su počeli da govore da je to taktičko nuklearno oružje Rusija iskoristila. Da. Jer je... Oni su pogodili, to je baza u kojoj se nalazilo mnogo tog zapadnog naoružanja, municije, opreme, tehnike i tako dalje. Sad po različitim, naravno, informacijama, uglavnom Rusi govore da je to neka vrednost preko 200 miliona i tako dalje, mada ima, kažu, i neke veće. Nije to pojentno je da su Rusi pogodili bazu gdje se, znači, bila koncentracija tih sredstava koja su stizala sa zapada i gdje su bile očigledno, znači, ova municija sa uranom koji je... Sa osiromašenim uranijom, da. Tako, sa osiromašenim uranijom koji je bio kod nas, znamo kako je to bilo. I oni su pogodili tu, pretpostavljam, ne zna se još da li je to bio kolibar ili je to bio kinžal, u svakom slučaju su detonacije bile tako velike i naravno posle toga se pojavila informacija o ozbiljnom radiacionom fonu koji se pojavio u tom regionu. Iako sam pratio, naravno, ukrajinski mediji su pokušali da to niveliraju, da kažu da je to ruska propaganda, da nije ništa, a u stvari po nekim drugim privatnim kanalima sam video da je mnogo ljudi počelo da beži, da su počeli da traže alternativu, da su tražili da se sele i tako dalje. I ono što je realno bilo, ako je recimo tamo norma bila nekih 80 ili 90, kako se to već mjeri, ne znam kako se na srpskom naziva, da je u tom momentu, odnosno posle toga, je bilo negdje između 130-150, znači maltene duplo, što govori o tome da je tamo ipak uništeno to skladište. Na koji način je došlo do te radijacije, naravno mi ne znamo, ali to govori o tome da je ta raketa ruska pogodila ono što treba. I naravno da i danas prate taj radijaciju u tom regionu i cijelom regionu, ne samo u Hmeljnickom samom, nego u celom regionu. I oni navodno pokazuju da to nije, da to nije više nego neka gornja granica norme, ali naravno mnogi od naroda u to više ne veruju i pokušavaju da se povuku od tuda. To je jedna stvar. Samo da te prekinem, da pročitam poruku koju je poslao naš drugar Goran Petronijević, advokat, jer je on
U tom, ajde da kažemo, u tom rejonu sveta, trenutno, evo on je rekao ovako, poslao je poruku u prenos sat i po vremena, da se ne bi nasedao na dezinformacije, slobodan sam da vam prenesem ovu informaciju. Vazdušno-kosmičke snage Rusije juče su raketama srednjeg dometa raketirali teritoriju Ukrajine. Ovaj snimak, to je taj snimak iz Hmeljnickog, gde je delovalo skoro kao pečurka da se digla. To je pogoda hipersonične rakete Kinjal, velikog skladišta rakete i municije. U skladištu su se nalazile i granate sa osiromašenim uranijom pristigle iz Velike Britanije. Eksplozija je bila toliko jaka da je izazvala zemljotres od 3 stepena Merkalija, na Merkalijevoj skali koji se oseti u široj zoni. Radijacija se pojačala, ali ne drastično kako se to piše. Opasnost od povećanja radijacije postoji u krugu od eksplozije od najviše 10 km. Jedno sam mu ja postavio pitanje da li je to izazvalo paniku među lokalnim stanovništvom. On kaže naravno da jeste, jer su lokalni mediji javili da je eksplodirala nuklearna taktička bomba. Znači, oni da bi postigli propagandni efekat protiv Rusije, oni su uspaničili sopstveno stanovništvo. Jeste, to sam ti upravo rekao jer su se pojavili informacije da je maltene taktičko nuklearno oružje Rusija iskoristila. A pazi, ono što je interesantno, poslao sam ti snimak, video si, možda ljudi nisu vidjeli, tamo su požar gasili roboti. Znači, nijednog čoveka nije bilo unutra, nego su roboti išli i oni su gasili taj požar, što opet govori o tome da je tu bila ozbiljna onako radijacija, jer niko od ljudi iz vanrednih situacija i bilo koga drugog nije bilo u toj fabrici, ali isto to se dogodilo i u Tornopolju i tamo je isto zapadni deo Ukrajine i tamo su isto tako bile izvođene ti napadi. E sad ovako, ajde da samo komentarišemo to ukratko. Znači, tu sad se vidi zašto su Rusi toliko javno i oštro protestovali kad su Britanci najavili da će da šalju municiju sa osiromašenim uranijom. Oni su to shvatili kao eskalaciju, čak i nuklearnu eskalaciju. I sad se vidi, evo, uništavanje te municije proizvodi određenu radijaciju. Međutim, upotreba te municije, ona kad probije oklop, tad nastaje mnogo veća radijacija i praktično Britanci potpuno mrtvi hladni su spremni da zagade Ukrajinu, da ozrače ljude i to se sad smatra pomoć. Zatruju zemlju, najbolju zemlju na svetu. Da, i to je zločin. To je zločin protiv civila, to je zločin protiv prirode, to je ratni zločin i mislim, ja sam siguran da ovo i neće biti zaboravljeno i da niko ne treba da im ovo zaboravi. Oni zagađuju tuđu zemlju, kao što su zagađivali našu zemlju 99. godine. Oni su zlikovci, ti koji to naređuju i oni će platiti kad tad. Bravo, jer to samo zlikovci mogu da rade. Pazi, oni toliko zaoštravaju tu situaciju, oni da sve, pa ne, ako ste heroje, što kažu kod nas, izađi na medija, izađi, pokaži se. A ne ovako kvarno ti koristiš. I sad on tobož želi dobro Ukrajincima, on brani Ukrajinu, a on, ta aerozol kad izađe, kad se aktivira, to vekovima ne može iz te zemlje da izađe, iz daje kvalitetnije zemlje. Kako oni misle da pomognu tom narodu, ako će taj narod umire sutra stokratno od raka, kao što se to kod nas dešava i tako da. Znači, ti zločinci, nije to više Srbija koja nije mogla da im odgovori. Oni će za ovo sigurno da plate. Pa i ovo što je, da se nadovežem, što je istražni komitet Ruske federacije pokrenuo protiv sudija, haških sudija koji su Putina tamo osudili, oni su sada pokrenuli tužbu i oni će da faktički pokrenu proces protiv tih haških sudija koje su donele tu odluku protiv Putina i naravno da će oni njih takođe sankcionisati, na koji način, kada i kako ne znam, ali je to jedan dobar potez, jer mi nismo u stanju bili da sankcionišemo sve one koji su osudili naše generale i ljude koji su branili našu zemlju, a ovi to bar mogu. I da ne zaboravim ovo, da se vratimo oko noćašnjeg ovog raketiranja Kijeva, pošto je vrlo je bitno. Ja sam sinoć bio, odnosno jutro sam dobio neke poruke od tuda, i onda su mi rekli, kaže, noćas je nešto, kaže, udarilo, kaže, zemlja se tresla, Kijev se tresao, jer Kijev je veliki, znaš. I onda mi je bilo malo čudno, jer i pre toga su kolibri doletali rakete ruske i nije bio takav osjećaj. To je jedna stvar. Druga stvar,
Kaže, daleko je se čulo, ali se toliko treslo, toliko je bilo, kaže, ozbiljno. I onda je ispalo šta? Da je jedna od tih devojaka, nikada mi ne bi saznali šta se dogodilo. Evo šta kažu zvanične vlasti. Juri Gnat, znači, to je komandant kao PVO Kijeva i tako dalje, i njihove vlasti izjavljuju i Zelenski, i Zalužni, i ovaj kako se zove, Rezniko, ministar odbrane, kažu da su oni sinoć Rusi su gađali sa 6 kinžala, ali da je sistem PVO ukrajinski uništio svih 6 kinžala, svih, ne znam, 18 projektila koje su poslali kolibri i tako dalje, a Rusi su sinoć u stvari udarili i balističkim raketama, i kinžalom, i šahedima, i kolibrima. Znači, oni su u jednom momentu poslali sve i plus su poslali dosta lažnih. I onda se dogodilo tako da su oni sa patriotama, a patriote ove američke, znači protiv vazdušnih sistemi, su bili negde u blizini grada, maltene u gradu, i oni su ispalili cijelo, da kažem, kako bi narod rekao, šaržir, oni su ispalili sve što je bilo raketa u nekoliko sekundi, jer tu je bilo mnogo raketa ruskih i oni su vjerovatno pretpostavili i htjeli su da gađe taj kinža, ali sad tu postoji kao neki sistem koji može da eksplodira, ta rekao, ona ne može da pogodi kinžal, ali može da eksplodira kao da time pomeri ili da utiče na nju i tako dalje. I oni su ispalili, a u Rusiji su u stvari šta uradili? Oni su poslali prvo jednu, drugu, treću, oni su otkrili njihove sisteme i oni su onda našli Patriot. I kad su ovi ispalili sve što je bilo iz Patriota, raketa kinžal je doletela i sama je odjedan puta je uništila sve to. I u tom momentu je naravno bila strašna eksplozija, ali šta je interesantno, kako oni lažu? Prvo, raketa kinžal ne leti tako kao što ove rakete. Ona leti, ali na 20.000 km brzinom, razumiješ? I ona ide 20 km u visinu. I kad ide, ona od ozgo pada ovako, znači ona pada vertikalno i faktički ne možeš da je pogodiš. I oni se samo izvukli, a u stvari uništavanje tog Patriota, po nekim informacijama su dva uništena, možda, pazi, oni imaju kompleks 10 nekih mašina, možda nisu sva, ali je neutralisani su, da tako kažem. I oni su rekli da su to, prvo, vidim komentare ruskih eksperata, oni kažu to je bio odgovor na rušenje onih aviona i helikoptera pre nekoliko dana. Ono što se dogodilo u Hmeljnickom je bio odgovor na isporuku ovih britanskih zločinaca te municije i tako dalje. Znači, da sve oni nađu adekvatan odgovor i kažem, večeras, noćas je u Kijevu bilo baš vrućo i mislim da je ono što oni sada pokušavaju da kažu da su oni srušili kinžal, ja sam slušao eksperte, pa čak i ukrajinski ne smeju da tvrde u tako nešto, neće ljudi da izgledaju kao idioti. Ali oni su toliko nabiđeni, oni su očigledno dobili zadatak da od zapada, da pokažu, da kažu kako Patriot može da sruši kinžal, da bi navukli sve ostale države da Amerikanci prodaju Patriote i tako dalje, a u stvari taj Patriot faktički ne može kako sleduje ni kolibar ruski da zaustavi. Nisu oni mogli ni u Iraku, 1991. godine, o tome govorio Scott Ritter, nisu mogli da unište tadašnje sovjetske rakete SCAD. Znači, kao što Saudijci nisu mogli da odbrane od napada prilično primitivnim raketama koje su koristili Huti u Jemenu kad su napadili njihove rafinerije, a Saudijci su isto imali Patriot. Znači, Scott Ritter ima, otprilike kad pomene Patriot, on samo što ne opsuje. Tako da, Znaš šta je interesantno? Oni su juče objavili kako su Rusi 120 miliona dolara ispalili za nekoliko minuta. Naravno da to nije tačno, ali mi dobro znamo da je Patriot preko 400 miliona dolara, da rakete koje ulaze u njegov kompleks, to je nekih 150 miliona. Znači, čak i da su Rusi ispalili 120 miliona, Ukrajinci su juče izgubili minimum pola milijarde na tome. Pa evo, mislim da jedna raketa košta 5 miliona. Ako su ispalili 30, to je 150 miliona. Znači, jednostavno, i to su ih ispalili u Rafalu, praktično su ih ispucali skoro u roku od nekih manje od 2 minuta. Pa šta da im radimo? Znači, to samo doprinosi uspešnoj demilitarizaciji NATO-a, ne samo Ukrajina. Da, mislim, to je ideja sve vreme. Ideja je sve vreme i oko Bahmuta. Bahmut je najpre demilitarizacija Ukrajine, se radi preko Bahmuta, bolje nego bilo gde drugde. Praktično im oni dolaze tu i ne samo demilitarizacija Ukrajine,
nego i NATO zaliha, a sada i NATO supstance. Znači, jednostavno, to je Bahmut, a što se tiče samog Bahmuta, mi smo videli one crne prognoze i kukanja Prigožina i tako dalje. Znači, mi nismo nasedali na to i on je čak rekao da će eto, oni da spredaju komandu i uopšte položaj Ahmatu, to jeste tako Čečenima, to 10. maja, evo sad je 16. maj, to se nije desilo, nego čak šta više, Prigožin se hvali da su još malo napredovali, bokovi su ojačani, naravno, ako je bio pokušaj male kontrofanzive, Rusi imaju i prvu liniju odbrane, i drugu liniju odbrane, i treću liniju odbrane. I neki put ti moraš da se povučeš na drugu liniju odbrane. Pa i na treću liniju odbrane da ne bi uludo gubio ljude. Ali to ne znači da si ti pretrpao sa neku katastrofu. I očigledno, bar nešto od toga što su, sa čega su se Rusi povukli poslednjih nekoliko dana, povraćeno je, ne sve. Ali to je proces koji traje i uopšte u ratu. Ti ćeš imati te male pomake u jednom i drugom pravcu. Strateški gledano, Bahmut je potpuno jasan. Ja sam video, navodno je skinuta neka prepiska NATO oficira, gde kažu da je juče stradalo 1750 ukrajinskih vojnika, ali stradalo, ubijeno. Ako je to tačno, to je katastrofa. To je katastrofa, pazi, i da je 300. Jer, pazi, oni imaju po različitim informacijama od 300 do 500 dnevno ljudi koji gube. I sad, ono što je interesantno, prošli put kad smo jedite govorili oko Bahmuta, baš je to bilo aktuelno kako je Prigožin i tako dalje to izjavljivao, kako se tu dizala panika, ali ja sam tijela rekao da je interesantno da su Ukrajinci sljedeći dan govorili da su oni dobili još veće napade. Da. I onda naravno da tu postoje neke verovatno nesuglasice i tako dalje, ali to je između ostalog i propagandni rat, jer naravno da su ovi možda se opustili u tom momentu i sad ovi nemaju naoružanja, oni planiraju da krenu u akciju protiv Prigožina ovih vojnika i tako dalje, ovaj ih navlači na sve to. S druge strane znamo da su tu dobili određene naoružanje, municiju, iako se on i dalje žali da je to nedovoljno, ali po onome kako on deluje na terenu i njegovi ljudi vidi se da je to ozbiljno, jer oni su faktički, danas je ostalo samo još jedno takozvano gnezdo, zovu ga Domino, čini mi se, znači to je u tom zapadnom delu, znači Bahmuta je jedno gnezdo koje je ostalo, čak su danas i srušili jedan most, što opet govori, hoće li neko da mi kaže da oni nisu mogli da sruše taj most pre nedelju, dve, mjeseci i tako da ga razumiješ? Znači, došlo je vreme kada je to potrebno da se uradi. Oni su danas srušili taj most preko koga su oni isporučivali još naoružanja. A s druge strane znamo da su oni, evo sirski general koji komanduje tamo, on se hvali sada, evo slušao sam juče i danas njegove izjave kako oni napreduju u dubinu, kako oni skupaju snage, kako će oni da obuhvate Bahmut i kako će oni sve segment po segment ceo Bahmut da zauzmu, da ga povrate i onda da idu dalje i tako dalje. Znači, to su neke fantasmagorije koje oni daju i izjavljuju, ali na terenu vidimo situaciju sasvim drugačiju. I ono što je najvažnije jeste da je ogroman broj ljudi, ako je to blizu istina što si ti sada rekao i što su oni objavili, o čemu mi pričamo, ako oni imaju na cijelom frontu, ovamo gde je glavni front oko Zaporožja, Melitopolja, između 40 i 50 hiljada ljudi, a ako im ovde po ruskim podacima, naravno 32 hiljade ih je ubijeno, pa da je i pola od toga i da se toliko ljudi gubi dnevno, pa odakle će oni da stvori, jer pazi šta se tu dešava, ti imaš taj ideološki kadar koji je malo ostao, tu su uglavnom plaćenici, ostalo je uništeno. I onda sada imaš tu, i nemaš dovoljno više podoficira, oficira, jer mnogo je ubijeno. Treba neko da popuni ta prazna mjesta, treba neko da upravlja. Naravno, tu su NATO oficiri, instruktori i tako dalje. Ali kažem, s druge strane, Zapad očigledno forsira na sve moguće načine i ovo što je sada Zelenski otišao tamo, po meni to jeste upravo da se prolongira, odnosno da se zahteva još naoružanja, još novca, još mnogo čega, da bi se on time opravdao kako on nema dovoljno, kako njegove obavešteni podaci govore o tome da Rusi imaju mnogo veći potencijal tamo i ovamo i tako dalje. Znači, jednostavno prodaje im priču kako on to ume, da bi uzeo mnogo više pomoći, odnosno novca. Time, naravno, Evropa, kao što vidiš, Borelj šta izjavljuju i ovi ostali, znači to je apsolutno nenormalno da diplomata izjavljuje da
će isporučivati onoliko koliko bude potrebno da bi se Rusija pobedila, a pritom oni tvrde kako oni ne ratuju sa Rusijom, kao što je Makarona ova izjavila. Mi ćemo, kaže, isporučivati rakete, ali mi nismo u sukobu sa Rusijom. Da, da. Kako da ne? Pa da, Rusi to veruju, da, da. Mislim, ajde da se, to su naravno smešne stvari. Bilo bi smešno da nisu ovako ozbiljne, da ne odnose toliko živote. Ali što se tiče ovoga što Zelenski dokoli prosi za pomoć, zanimljivo je, pre neki dan bila u jednom intervju je njegov savjetnik Podoljak rekao bukvalno sledeće: ako nam ne budete slali još, ili ćete nam slati još pomoći, ili će se Evropa suočiti sa terorističkim napadima i onda nećete moći na miru da jedete kroasane u svojim kafićima. Pa to je direktna pretnja terorizmom. Znači, to je ucena. To je, i sad ja čujem od nekih evropskih komentatora koji su nezavisni, da se već uveliko po zapadnoj Evropi šuška od nekim ukrajinskim terorističkim ćelijama i da se ljudi plaše toga, da se smatra da one već postoje i da mogu da budu aktivirane. I ja znam, tu temu smo mi započeli u aktuelnostima pre godinu dana. Kad smo počeli da govorimo o tome koliko oružje ulazi u Ukrajinu i da nema šanse da sve to ide u Ukrajinu, da će dobar deo da završi u Evropi. I pošto će Evropa biti suočena sa ovima društveno političkim i ekonomskom krizom i da će narod izlaziti na ulice nezadovoljan vlastima, da vrlo lako može da se desi da američke službe pokrenu neku novu operaciju Gladio, Gladio 3, gde bi u stvari teroristi koje oni u stvari naoružavaju bili predstavljeni kao neki teroristi, usred čega bi možda bili suspendovani političke slobode, narod držao u strahu i tako su stvari održale ove nenarodne vlasti koji su gurnuli Evropu u rat. Tako je. Nešto nam je malo sada lošija veza. Jesi čuo ovo što sam rekao? Jesam, naravno da je. Ja tebe čujem. Dobro, znači, pazi ovako, ja bih samo da ne zaboravim, recimo, to što oni zahtevaju, to paralelno se naravno daju i pare. Znači, nije u pitanju samo oružje, nego i novac. A gde taj novac završava, možemo da vidimo, evo danas, odnosno juče su uhapsili predsjednika Vrhovnog suda Ukrajine, sa mitom od 3 miliona dolara. Mislim da se razumemo, to je samo, jer ja znam kako taj sistem funkcioniše, ja mislim da mu je to jedna dnevna doza i da je on žrtvovan samo zbog toga što je očigledno uvišao u neke interese ili nije dovoljno odneo gore u kancelariju, u ofis predsjednika, ili je uvišao u neke interese koji ne odgovaraju Amerikancima, pa su ga oni rešili da ga počiste. Ali samo hoću da kažem, zamisli kada jedan sudija uzme 3 miliona dolara mito. O čemu mi onda pričamo na nivou države? I to je čovjek koji to baš treba da donosi odluke. Ono što je još interesantno, recimo, služba bezbednosti i taj istražni komitet Ukrajine je pokrenuo proces protiv jednog komandira, mislim da je to bila 501. brigada koja je u Mariupolju ratovala, da je on navodno se dogovorio sa Rusima o predaji 277 ukrajinskih vojnika, da bi, odnosno on je navodno rekao njima da se povlače, da će oni da se vrate negde za Kijev i tako dalje, a u stvari ih je navodno predao Rusima. I oni su pokrenuli protiv njega postupak, ali ja mislim da je tu u pitanju opet neka nameštaljka, jer oni taj način biraju da bi uništavali bilo koju konkurenciju koju oni imaju. I po meni je to nameštaljka kao što se namješta i mnogim drugim oficirima koje oni jednostavno žele da počiste ili su dobili nalog da se oni skinu sa te funkcije. Da, pa sad, znači ovako, ovo je bilo... Halo. Halo, jel se čujemo? Da li se čujemo? Halo? Da li se čujemo? Da, da, da. Jel se čujemo sad? Dobre. Čujem te, čujem. Dobre. Čujem te, ali nešto se pomalo gubi.
Da, da, gubi se pomalo povremeno. Znači, jednostavno, Ukrajinci su sad došli u situaciju, znači, samo da ponovim, da ucenjuju Evropu, Zapad, da im pošalju još oružje i će imati terorizam u Evropi. A mislim da je to bilo nešto što je bilo, znači, već projektovano napred i da se, u stvari, preko rata u Ukrajini, u stvari, da se nastoje, da se očuva ovaj oligarhijski sistem koji je razvijen na Zapadu, i da se u stvari da je to način da se očuva taj sistem i da se još učvrsti. Znači, ta duboka država koja je preuzela potpuno vlast i u Americi, u Severnoj Americi i u Zapadnoj Evropi, u stvari njima jako odgovara ovaj sukob, iako ne ide dobro u Ukrajini, odgovara im da bi oni učvrstili svoje pozicije, praktično i da prave polako, sve više prave diktaturu. Znači, unutar Evropske unije, i Orban je praktično nazvao ove procese koji se sad dešavaju u Evropskoj uniji, to je uporedio sa Hitlerovom Nemačkom. I naravno, to ovoj marionetskoj vlasti u Češkoj se to ne dopada, ali Orban je naravno potpuno u pravu. A ja samo da podsjetim da još 2016. godine Boris Johnson, dok je još bio, ajde kažemo, normalan, je govorio lepo da je uporedio on tad je sa Evropskom unijom, on je nazvao nju četvrtim rajhom. I sve liči na to, više, ajde kažemo, maske padaju. I mislim da sve to izlazi na videlo. I jedino što brine je, znači oni su spremni da šalju municiju sa osiromašenim uranijom, da zatruju sredinu. Ako to ne upali, kad im to Rusi to unište, šta će da bude sledeće? To je ono što brine, jer je očigledno da su to ljudi koji su spremni na sve. Bravo, nažalost, to je istina, mi smo to videli po sebi, ali samo sam hteo da se nadovežem još, ti si razgovarao neki dan sa Sinišom vezano za ove proteste. Nadovezio sam tu duboku državu. I sad pazi, tu je izašlo, pretpostavljam, 80-90% realnog naroda koji je nezadovoljan sistemom i tako dalje, ali opet ta duboka država pokušava da infiltrira, da preotme te proteste i da, pazi, oni su kao zahteve postavili ukidanje Happy-a, no dobro Pink, ali Happy ne je nijedan, ne Nova, nego Happy koji jedini koji ima emisiju aktivnosti zahvaljujući kojoj naš narod zna sve ovo što zna, koja ima, ne znam, posle ručke, ima nekoliko emisija koji su stvarno, gde nema druge kanale gde to možeš da čuješ. Emisija HEP, ima aktuelnost, ima emisije Posle ručka, koja je ekstra kvalitetna, ima Telemaster svet, vikendom, da, posle znači, ali govorimo o HEP-u, koji jedini kanal koji daje mogućnost da se čuje objektivna informacija. Dakle, šta to govori? Pa to meni i tebi govori ko stoji za tih protesta, ko stoji za tih zahteva. Ko stoji za rata u Ukrajini? To su sve jedni te isti ljudi. Sad pazi, video si, ja sam neki, postavio sam ti juče kako su Ukrajinci koji su došli ovdje, neke Ukrajinke, kako oni pozivaju na sukob i kažu ako mislite da skinete ovu vlast morate biti spremni da žrtvujete bar 100 ljudi. Znači oni su došli ovdje da naprave Majdan, pobjegli su iz svoje države i naravno da mi ništa na to država apsolutno ne reaguje, jer pazi, oni zloupotrebljavaju ovo nezadovoljstvo ljudi, nezadovoljstvo sistemom, nezadovoljstvo svim vrednostima. I sad pazi, jedan Stojković, onaj advokat i tako dalje, koji nas stavlja na spisak za odstrel, on se pojavljuje na tom protestu i sad jel treba mi da budemo u tom protestu? Znači oni pokušavaju to da zloupotrebe i jako je bitno da mi, ja, ti, naša, mi, da što kažem, mi glas iz naroda, da se čuje, da narod prepozna da ono nezadovoljstvo koje postoji, ono postoji kod nas, ali samo da ne dozvolimo da duboka država opet servira istu priču kao što je servirala taj Majdan i da servira istu priču u Srbiji, jer mi smo već to prošli. Jer ovi ljudi koji se pozivaju, koji dolaze, koji pokušavaju da preuzmu te proteste, pa ja i ti, i ovaj narod dobro zna ko su ti ljudi i koga oni predstavljaju. Jer ja i ti ne bi imali ovu emisiju, mi ne bi mogli da postojimo malte ne kao rodoljubi, kao patrioti, ako bi ti preuzeli ovu državu. A sankcije Rusije bi bile uvedene istog dana i Srbija bi bila uvučena u sukob protiv Rusije, što nikada se u istoriji nije dogodilo. Znači, jednostavno, hoću da kažem da treba da pravimo tu razliku i da ljudi razumeju. Ako se slaže sa mnom, ja bih htio da i ti to prokomentarišeš.
Pa mislim, pazi, kogod je gledao razgovor između Siniše Ljepovića i mene, znači jasno smo identifikovali upravo to, da su prozapadna agentura da je zajahala na opravdani revolt javnosti. Opravdani revolt javnosti, ne samo zbog ubistava masovnih u prvoj školi pa u okolini Mladenovca, nego i u klimu koja se ovde napravila, apsolutno, i preko realitija, i preko propagiranja ovih nakaradnih, sve najgore što je uvezeno sa zapada, to je sve opravdano, i revolt, isto tako, ja sam lično revoltiran zato što tu vidim jednu agendu, o tome smo razgovarali Nebojša Malić i ja na ovom kanalu, da u stvari se to koristi kao povod da se razoruža Srbija. Znači, pa čak i nelegalno, oni se hvale nelegalno oružanje koliko su ljudi predali, ali isto tako, niko od Šiptara na jugu Srbije nije predao ništa od svog nelegalnog naoružanja, niti će to uraditi. A sad su krenuli na legalno naoružanje, suspendovali su dozvole, izdavanje novih dozvola sledeće dve godine, proveravaće svako ko ima dozvolu, znači bukvalno policija će da proganja i one koji imaju regularne dozvole. U vreme ratne opasnosti u Evropi oni će nas da razoružavaju, dok se svi naoružavaju u Evropi, a naravno mi znamo da kriminalci će uvek imati nelegalno oružje, da će teroristi sa Kosova, šiptarski teroristi da imaju, da će šumokradice da imaju nelegalno oružje, migranti koji prolaze ovuda uz pomoć vlasti, gde vlast uzima procenat od toga, i oni će da imaju, oni će da imaju nelegalno oružje, a samo će 6 miliona Srba da bude razoružano. E, to je nešto što mene revoltira i to ne može da prođe. To je okupatorska mera. Nego ja hoću, znači ti govoriš isto što i ja samo neću da me vode u tome bivši otporaši i sadašnji pritajeni otporaši, zato što će oni to da preusmere upravo u pravcu onih koji su servirali Vučiću i naprednjacima i socijalistima tu agendu razoružavanja Srbije, što je stara britanska želja koja traje 200 godina. I ja ću da izađem na ulicu samo protiv toga, kad dođe vreme, samo neću da me vode ovi koji su zapadni eksponenti. E, to je sve. Pa koji bi sve ovo uradili samo mnogokratno gore. Ono što treba da znamo, jesi, vidiš šta je juče Vučić izjavio, zahvalio je se američkoj ambasadi koja je pomogla finansijski ovaj projekat. Sve jasno. Znači, Vučić nastupa kao okupacioni, kako bi ga nazvao, kao lajter praktično. Ali oni stide toga da oni stoji iza toga, da oni to finansiraju i tako dalje. Da. Ali samo još jedan moment, molim te. Pazi, imamo problem sledeći. Znaš, ja sam razgovarao sa čovekom iz nacionalne organizacije naše u Srbiji što se tiče naoružanja. Kaže, Dragane, preko 8000 ljudi ima koji rade u toj sferi. A indirektno to je 30000 ljudi koji se hrani od tih streljana, od prodaje toga, znači u tom biznisu ljudi koji su. Pazi, ti danas kažeš zaposlio si 300-400, ne znam, radnika u nekoj fabrici, a ti faktički 30000, odnosno 8000 zvanično zaposleni u toj sferi, treba da izgube posao, 30000 indirektno i tako dalje. I čime, šta se time postiže? I naravno, da ne govorim o tome da svi ti, da su oni koji su do sada pokazali, koji su zloupotrebljavali to naoružanje, su ljudi koji su bili imali nelegalno naoružanje. Samo je, kažu, 1% nekih problema od onih koji su imali legalno naoružanje. Sve ostalo je od nelegalnog, od službenih lica i tako dalje i tako dalje. Ali nije ovde samo naravno u pitanju taj problem, nego govorimo uopšte o kompletnoj toj, znači, agendi koja nam se nametnula i narod je izašao protiv te. A onda na čelo tih ljudi žele da dođu promoteri koji su započeli proces te agende koji treba da ga dovrši. E, to je ono što je... Ali to je isto tako kriva i vlast. I ja imam veliku sumnju da su oni u stvari deo toga. Da su u stvari, da se ovde pravi jedna veštačka podela, kao za i protiv, a da je gazda iza kulisa isti. To ćemo, vrlo brzo će se razotkriti sve, tako se ponašaju.
da vlast ima dobre namere, ona nikad ne bi razoružavala narod u ovoj situaciji, nego naprotiv, najavili bi vraćanje vojnog roka, predvojničku obuku, znači da se uvede u sistem to praktično da ljudi mogu da imaju legalno oružje, da se kontroliše preko sistema, onda imaš filtere i psihološke testove i sve to, i onda se zna. Opštena ja odbrana. Nama je ja potrebno... to već ima. Ja sam morao prošle godine prepušte da prođem kompletnu tu preregistraciju, pa onda sve nalaze medicinske, psihijatrijske, da platiš ne znam koliko novca za sve to, da to ponovo uradiš. Znači oni su faktički uzeli već nekoliko puta za novac, novca za sve to, i prošli smo kroz sve, znaš kako, to su redovi stajali po nekoliko dana da ti dođeš kod medicinsku, da prođeš tu medicinsku, kako bih te rekao, službu i tako dalje, da dobiješ taj dokument koji potvrđuje da si ti ispravan i tako dalje. Znači i dalje, bilo ko ovde, pa pazi, sad neko kaže, znaš, Dragan mi je zapretio, on ti dođe i oduzmo. Pa čekaj, a šta ako je meni neko službeno lice zapretilo? Da. Šta ako je meni neki načelnik zapretio? Da li će njemu neko da oduzme i tako dalje? Znači, i onako imamo rigorozan zakon, razumeš? Pa namerno je napravljen rigorozan zakon, već su mnogi vratili oružje legalno zato što ne mogu da plaćaju takse. Zato što su takse prevelike i to je namerno tako urađeno da bi se razoružao narod. A znači, uopšte, kad ljudi pomisle, mi govorimo o Ukrajini, pa smo došli na ovu temu. Imamo dve paralele. Znači, ovo prvo što sam pomenuo, što sami se govori o nekim terorističkim ćelijama koje se razvijaju u Evropi, u vreme to ti hoćeš da razoružaš narod, a drugo što se ovde pravi atmosfera nekog novog Majdana, i to ćemo svakako pratiti, ti si bio tamo na licu mesta kad se to dešavalo, i moći ćemo da uočimo, i to neće biti ni po babu ni po stričevima, tehnike koje koriste i ovi koji predvode demonstracije protiv vlasti, ali tehnike koje koristi sama vlast. Upravo to. Znači... Samo da se nadovežem još jednu stvar. Ovo što se tiče naoružanja, što sam ja tražio oružje? Ja sam tebi pričao, ti to znaš, negde sam, to sam dugo krio nekoliko godina, pa sam negde rekao u dalim aktivnostima, da sam ja bio na spisku za likvidaciju jedne ukrajinske grupe koja se nalazi u Evropi, koja je ratovala tamo, koja je otišla u Evropu i koja ima spisak nepoželjnih lica i za koga im se više plati, toga oni i likvidiraju. I ja sam to dobio od pouzdanih izvora, na kraju se ispostavilo da su ti ljudi već u kontaktu sa mnom i tako dalje, i oni su tražili neki kontakt sa mnom kao na neutralnom teritoriju da mi pomognu oko nečega, to bože u Ukrajini i tako dalje, a u stvari, a ja nisam u početku bio svestan, nisam mogao da verujem da je to moguće. I sad pazi, u jednom momentu ja dobijam informaciju da su oni htjeli da me likvidiraju. I čekaj, ja šta sad treba da sjedim ovde kući i da se ovako, da kažem izvolite ljudi i tako dalje, da ne mogu ni da sebe zaštiti, ne daj Bože, ni svoju decu, ni svoju porodicu. Razumeš do čega oni dovode? A opet onaj mafijaš i bandit, i onaj ko diluje drogu, on će imati to oružje jer on je dao onom šefu, oni učestvuju u tome i oni će imati sve što im je potrebno. A običan narod to neće imati koji je zakonoposlušan i kome to treba samo, ne daj Bože, u slučaju neke preke potrebe da zaštiti svoju porodicu. Zamisli da mi neko dođe ovde gde ja živim i da pokuša da me likvidira, ja nema sa čim da se odbranim. Tako je, i to će u stvari ohrabriti i kriminalce i potencijalne teroriste da znaju da će svi biti razoružani, a da će oni imati oružje. Znači, to će samo, naravno, da pojača opasnost za sve, ne da nećemo biti bezbedniji, nego ćemo biti neuporedivo manje bezbedni nego i sad što smo. Znači, to je zla namera vlasti, to je okupacijena namera vlasti i to je neprijateljska namera vlasti, nego ja samo neću da dozvolim da me u revoltu nekom protiv vlasti vode oni koji su u stvari eksponenti ovih naših neprijatelja, koji u stvari upravo to žele, da nas dokrajče. Tako je, ali moramo dati, znaš kako, ljudi će odmah reći, pa dobro, eto vi govorite ovako, pa šta vi predlažete? Nadam se da ćemo uskoro moći da predložimo i mi nešto u tom kontekstu. I... Pa predložit ćemo, razgovarat ćemo sa našim drugarom i prijateljem Brankom Lukićem, koji je na čelu ove organizacije, zaboravio sam tačno kako se zove, ali organizacije ovih vlasnika legalnog naoružanja, tako da kažem. Naš poznat je advokat. Ne samo to. Mislio sam da ovo što narod, znaš, on će reći dobro, ne sviđaju vam se ovi, ne sviđaju se ovi, a koji vam se sviđaju? U tom kontekstu i mi ćemo preuzeti na sebe neko odgovoriti. Da, ali i sa ovog stručnog stanovišta i sa iskustvenog stanovišta i o tome ćemo imati, bit će reči na ovom kanalu.
Za sam kraj, bio je pre neki dan tekst u ukrajinskim medijima o tome, opet se ti pominješ kao neko ko je pomogao jednom poznatom ukrajinskom političaru da pobegne. Pa eto, čisto da podelimo sa našim, ajde kažemo, našim saborcima, našim gledalcima, o čemu se radi. Da, dobro si se setio, ja sam već zaboravio. Znači, pre tri dana je izašlo članak na jednom portalu ukrajinskom koji se navodno, koji kontroliše služba bezbednosti, da se razumemo, ukrajinska, i tamo je izašao članak o jednom poslaniku, znači to je poslanik koji je bio zamenik Medvedčuka, koji je bio inače u svoje vreme zamenik ministra, odnosno direktor departamenta za informacije ministarstva spoljnih poslova Ukrajine, jedan od poznatijih političara u Ukrajini, Oleg Valošin, ali on ujedno bio i predsednik parlamentarne saradnje sa Srbijom, znači čovjek koji voli Srbiju, koji je svoje dete krstio u našem hramu Svetog Save, koji je dao svom detetu ime Sava i tako dalje. Znači, to je čovjek koji je, kažem, veliki naš prijatelj, i oni su uzeli i objavili su jedan članak neverovatan, gdje su oni, dok je on bio u parlamentu, oni su napisali, naravno oni su svi morali da beže jer bi bili likvidirani, i oni su napisali da sam ja organizovao njegovo bežanje, da je služba bezbednosti Ukrajine u tom nekom procesu protiv njega rekla da se on nalazi u Rusiji, a da on u stvari nije u Rusiji, nego da je on pobjegao u Srbiju i da sam ja taj koji je organizovao to njegovo bekstvo. A onda što je interesantno, pokazali se telefon, screen njegovog telefona, gdje se vidi moja fotografija, moj pasoš, moja prepiska sa njim i tako dalje. Znači, oni su očigledno mnoge stvari pratili, ali prosto hoću da ti kažem da, pazi koliko je prošlo godina od kada sam ja tamo otišao, da oni još uvijek ne daju mira, i oni su uzeli sa mog Facebooka i Instagram stranice, su uzeli moje neke slike, vidjeli u Moskvi negdje da sam ja bio s ovima, s onima, i onda oni to su spakovali, napravili su mozaik i kaže, evo, kako je ovaj, kaže, radio protiv države Ukrajine u parlamentu, tako i njegov prijatelj Srbi isto to radi, i oni deklarišu istu tu anti-ukrajinsku politiku, antidržavnu i tako dalje. I hoću da kažem da oni vode računa o nama, i to je ono što ja stalno govorim, da ljudi kod nas nisu svesni. Od ovih mnogo ljudi koji su došli iz Ukrajine, žena, a inače njihov šef obaveštajni Budanov stalno govori o tome da su žene njihovo glavno oružje, odnosno glavni agenti. Da oni prate, znači, sliku koju sam ja objavio pre dva dana, ona je već kod njih u službi. Znači, oni vode rat toliki, i oni imaju vremena da se bave mnome, a u stvari oni se bave mnogima. I ovdje je ta agentura vrlo jaka, i ta agentura delimično stoji iza ovih protesta, jer ja vidim u toj komunikaciji sa Kijevom, vidim kako oni pokazuju u Kijevu kako eto treba da se svrde režim, jer oni ne vole sad ni Vučića, ni ovaj režim, znači, on treba da krene u rat protiv Rusije. I kao eto, valjda će doći do demokratskog nekog društva da se skinu ovi, kao mi, jeli, rodoljubi Srbi i tako dalje, i da dođe neka demokratija koja treba da bude u skladu sa njihovom ideologijom i tako dalje. Da, ne, situacija postaje sve komplikovanija u celoj Evropi, pa i kod nas. O tome će naravno da razgovaramo u sledećim nekim razgovorima na ovom kanalu. I iskreno rečeno, svi koji to gledaju, ovo gledaju, mi se ne okupljamo ovde radi samo analize. Zemlja nam je u opasnosti, država nam je u opasnosti, stvaraju se vrlo opasni uslovi za neki potencijalni Majdan, to čak i ako neki koriste kao propagandu, to objektivno je tako. Zapad na dubokoj državi se jako žuri da završi poslove ovde kod nas. Ako ne može drugčije, oni će da ovde zapale neku novu iskru, u nove nemire, ugurnuće Srbi na Srbe. Sve to moramo da imamo u vidu, ovo je naša zemlja i mi nismo pozvani samo da analiziramo život u sopstvenoj zemlji, nego da uzmemo aktivno učešće u tome, pogotovo kad smatramo da je zemlja ugrožena, tako da neka niko ne pomisli da ovo radimo samo radi analize. Ima mnogo ljudi kvalitetnih, u stvari gro ljudi kvalitetnih u Srbiji i van Srbiji, koji su potpuno isključeni iz političkog života, iz društvenog života, a koji treba da budu na najvažnijim mestima, da se pitaju. Tako da, zato smo pokrenuli sve ovo i bit će toga još. Jednostavno, tako je vreme, ne može više da se sedi mirno, da se samo posmatra i konstatuje.
Tako je. I ja isto želim da kažem ljudima, jer mnogo se njih javlja, pišu i tako dalje, i negde nas kritikuju u tom smislu kao dobro mi to znamo i tako dalje, ali treba neko da preuzme neku odgovornost. Ja kažem da eto, mi smo kao neka grupa ljudi koji imaju neki autoritet i neku biografiju, i da smo mi svesni toga da mi takođe moramo preuzeti na sebe određene odgovornosti i ponuditi ljudima neke mogućnosti i neka rešenja koje mi budemo videli. Tako je. Ništa. Evo, pozdravljam te ovako. Mi ovako, i kad nismo na Skype-u, mi otprilike se ovako ispričamo kako imamo priliku, ali evo, sad smo uključili Skype i da drugi čuju. Pa tako, jer mi jesmo glas iz naroda, znaš, samo što ne mogu da se uključe ljudi u direktnu komunikaciju. Možda skoro ćemo praviti neke platforme, pa će možda i to biti moguće, ali svakako, eto, oni mogu da se i na našem Telegram kanalu kontaktiraju, mogu i na našem YouTube kanalu, mogu da napišu mail, mogu da se javljaju. Svakako ćemo skoro malo se približiti ljudima i dati mogućnost u direktnoj komunikaciji sa njima da razgovaramo. Ništa, pozdravljam sve koji su ovo gledali do kraja. Pozdravljam i tebe, mi se čujemo i vidimo ovih dana i ovako i onako, pa do skorog viđenja, pozdrav svima. Pozdrav.